Sacco, oh, demo il piede. And push me. Чути, пусти ме! Да. И ево сад ќе да ми покажем. Ова е моја бака. Баба Мира. А моја... Ова е моја мама. Како нисим мога да снимат на моја мама? Tu, evo iz prvog lica, penjemo se znači gore, ovde, tamo je kupatilo, ovde moja soba, malo je neuredna, izvinite, i tu, bez pucovki, ovo su moji najbolji drugari, Janko, Filip, sestra mi je otišla. Evo gledajte, i ovdje neka svadba, nešto. Potok. Ovo je od mog brata i mi ćemo se možda rvati. Sad će da ih pitamo, će se rvamo? Ja ću. Evo, ovo noći. Ja neću uvijek. Pića neće. Što me mrazi. Da. Eto, ja i Janko ćemo. Ali meni se našto ne rva, ali ajde. Da bi vama bude zabavno. I kad ćemo, Janko? Da bi vama bilo zabavno. Da, da bi vama bilo zabavno. Oni ovako nije dobro zabavno. Ali sigurno će me pobediti, ja ću da budem opušten i zadihtan. Može. Ajde. A dajte mi celu galeriju. Ovdje će da bude ovo. Ili Čofi nek snima. Fićo, snimaj evo. Ajde, snimaj. Evo, vidite. Gde ste, evo? Loš je kvalitet. A? Vidite, trobošni ples, a? Ne vidi se, nema blic. Trobošni ples. Šta dira? A ne da li ima blic ovdje, ne može. Ajde, krećemo. Odmah kreće grebanje, španska. E li ima španska? Ima španska. Jo? Jo, ima španska. U, brate. Koje jebanje, koje jebanje. I nemoj ovo si izbacio na YouTube. Onda ćeš da mi kaj... Neću, predajem se. Ja što mi predajem se. Ulaži kamere. Aj, predajem se. I ovako mi brzi, više se borim. Jednako je bio izgubio. Da. Aj. Zato što ne želješ. Aj, pa. Tri runde. Aj, ja ne znam. Evo ga ovdje, Trbušno kraljina. Ples. Trbušna kraljina. Ja pileći. Ovdje je debelo Trbušna... Masa. Udajte like, share, jer ovo radim samo zbog vas. Nemojte, molim vas. Šalim se, naravno. Iako ima da se... Pričuj, subscribe za motherfucker. Kreću. Iako ima samo jedan, ovaj ide samo ovo. Ajmo. O, brate, odmah se čuje pljesak. Kako se neko udara rukama. Ne tu, Janko, sami. A vidite i televizor. Mamo, usi da me paralizuješ, ovno. Jo, koliko loš kvalitet, brate. Šta loš? Kupaj majka. Aha, Sonic Speed, ja kurac, pustio sam sam da budem. E, nemojte mnogo da se odaljivate jedan od drugog. Pošto... Ušto se uve, pokrenj se. Pokaš što mi ima. Kako ja se baš... Sve sam ga uhvatio, crveno. Neko šljivašta. Približite se malo, pošto
jedan drugom, pošto... O, brate. Koji seks, brate. Mir. Evo i moja noga tu, evi. Vidite, ovaj seks. Ne bi se nikad predom ova. Brate. Ne mogu stani izditi noga. Pa diži mu nogu, a ne glavu da mu dižeš. Ne, ovo 5% baterije, čekaj. Pusti, ajde snimi. Da ugasim? Ne. Kaži kada vas. Kaži kada vas.